U ataru sela Rtkovo počela je ovogodišnja žetvena kampanja u Ključkoj nizi. Kombajni su u punom zamahu jer najvažniji letnji posao poljoprivrednici nastoje da završe na vreme i rod smeste na sigurno. Neposredno pred žetvu ratari iz opštine Kladovo razgovarali su sa predstavnicima negotinske firme Uljarica Nova o plasmanu tržnih viškova, najviše su se interesovali o uslovima organizovanog otkupa pšenice. Za razliku od ranijih godina kada se nije znalo niti početak, niti organizacija, niti uslovi, ništa se konkretno nije znalo pre početka. Ovo je sad jedna novina u kompletnoj organizaciji žetve 2021. I jedan poseban novitet koji možemo da se pohvalimo sa Uljaricom Novom, što recimo dosadašnja praksa je bila da smo predali poljoprivredne proizvode, recimo tržne viškove, konkretno pšenicu ili šta ja znam suncokret, kukuruz, predavali smo i onda smo molili maltene za pare. Ova godina je sasvim drugačija, što smo svi poljoprivrednici srećni zbog toga. Uljarica nudi avans. Kogod ima posejanu pšenicu, kogod ima tržne viškove, oni unapred uplaćuju pare. Žetva kreće onog momenta kada vlažnost bude oko 12%, i to je jedan od najlepših perioda u godini za poljoprivrednike, čulo se u Rtkovu, gde su se na jednom mestu okupili domaćini iz opštine Kladovo koji kažu da će ovogodišnja žetva biti beričetna. Mislim da su te edukacije poljoprivrednika izuzetno doprinele pospešivanju znanja naših poljoprivrednika i mislim da je danas svako zna da treba da bez dobre agrotehnike, bez konkretno dobrog đubrenja, semenskog materijala, zaštite od korova, zaštite od bolesti, ne može biti dobar prinos. Ova godina nas je sve to, mi smo poljoprivrednici sve to ispratili korektno, ali nas je i vremenski uslovi su nas pratili maltene u stopu kako je trebalo. Bile su padavine kada su trebale, jesenja setva je bila, bili su idealni uslovi, tako da je to prouzrokovalo da će ove godine biti rekordna. Godinama unazad ratari nisu znali kada će im posle predaje žita biti isplaćena novčana naknada, čekali su po nekoliko meseci, gubili strpljenje, ali je sada njihovim nedaćama došao kraj jer im je Uljarica Nova ponudila avansnu isplatu. Avansno plaćanje znači da će biti plaćanje istog dana kad se preda roba. Imaće mogućnost da ljudi prodaju odmah pšenicu, a imaće mogućnost ko hoće da lagruje pšenicu da prodaje kasnije po tržišnoj ceni koja bude. Da li to znači da će dobiti novac pre nego ranih godina? Tako je, znači dobit će novac po isporici pšenice. Očekuju se dobri rekordni prinosi. Koliko je to važno za Uljaricu Novu koja se bavi otkupom i daljom distribucijom pšenice? Pa vrlo je važno i za nas i za naše kooperante, što veći prinos i naši kooperanti imaju veću dobit. Uprkos tropskim temperaturama za kombajnere nema predaha, jer je plan da se žetvena kampanja završi u narednih 10 dana, rekao nam je Nikola Verbunkić, domaćin iz Rtkova, čija mehanizacija hlebno zrno skida sa ukupno 240 hektara, koliko ima pod pšenicom na više lokacija u plodnoj Ključkoj nizi. Predaja tržnih viškova je na otkupnom mestu broj 5 kod Vage u Rtkovu.